Ovo je Evropska škola debate. Danas je javna debata u Pirotu. Nama je veliko zadovoljstvo da posle niza radionica koje su prošli ovogodišnji učesnici iz mnogih gradova širom Srbije, da smo evo krenuli da vidimo ih i na delu i kako zapravo i sami isprobavaju veštine debatovanja. Evropska škola debate se sprovodi već 5 godina. Sprovode je EU Info Centar i Akademska mreža Otvorena komunikacija uz podršku delegacije Evropske unije, namenjena je srednjoškolcima širom Srbije. Do sada je, znači, za ovih prethodnih godina kroz Evropsku školu debate prošlo preko 300 srednjoškolaca iz 30 gradova i održali smo više od 20 javnih debata u različitim gradovima. Moram da kažem da nam je veliko zadovoljstvo da, eto, danas smo u Pirotu i ovo je predfinalna, da tako kažemo, jer nas finalna debata očekuje standardno u mesecu Evrope, maja meseca u Narodnoj skupštini u Beogradu, tako da je eto i to još jedan kuriozitet za sve učesnike i sve debatere. Evropska škola debate zapravo ima za cilj da srednjoškolce nauči da steknu dodatna znanja o Evropskoj uniji, šta sam proces znači za našu zemlju i da steknu veštine debatovanja, tako da će oni danas zapravo i razmeniti svoje stavove i ući u jednu argumentovanu diskusiju o jednoj važnoj temi kakva je danas obrazovni program i kako bi trebalo da izgleda u budućnosti, tako da će jedan tim zapravo braniti stavove da treba da ostanu i dalje predmeti, a drugi će biti za jedan drugačiji obrazovni sistem i braniti stavove da možda u budućnosti imamo više pojmove tipa, da nemamo više predmete kao što su geografija, fizika i sl., već da se u buduće imamo raspravu o pojavama tipa globalno zagrevanje i sl.